Hladno je tamo sigurno i ovde je hladno, tamo je možda za nijansu hladnije, ali to ne sme da nam predstavlja problem, jer kako je vreme nama, tako i njima. Rezultat 0-0 jednostavno tera ekipu da igra, mora da se igra, da se postigne gol. Pa sigurno da tera da postignemo gol, međutim moramo da budemo pametni, ne smemo da srljamo, moramo da igramo na rezultat, ipak je ovo takmičarski deo gde je nokaut faza, gde se igra na ispadanje, tako da moramo da uđemo pametni u igru. Pa sigurno bih potpisao. Niste primili do sad ni jedan gol od početka sezone, koliko vam to znači pred meštom? Pa to nam svima diže samopouzdanje, ja se iskreno nadam da ćemo nastaviti tako. Je li vam jasnija sad snaga CSKA? Jeste li ste dobro proučili igrače posle ove prve utakmice u Beogradu? Pa jeste, međutim i prve utakmice nam je bilo jasno da se radi o izuzetno jakoj ekipi koja je uzela 9 bodova u grupnoj fazi Lige šampiona u grupi sa Manchesterom, Bazelom i Benficom, tako da uverili smo se samo u njihove kvalitete, držali su nam dosta loptu, imali su dosta loptu u svom posedu. Da li će to tako biti sutra, vidjet ćemo, ali bitno je da mi pođemo dalje. Ja se iskreno nadam da ćemo uspjeti tamo. Sličan meč kao ovde u Beogradu, bit će teško, daćemo sve od sebe naravno da pobedimo i da prođemo. Šta će po tebi biti presudno u sutrašnjem delu? Iskreno, ta želja i borba, mislim da će biti presudno. Videli smo i u Beogradu da je se tako odvijala utakmica, a što se tiče toga, tu ne nedostaje nam želje i volje, tako da mislim da ćemo uspeti da prođemo. Još jedno pitanje, da li će hladnoća biti hendikep za vas i vašu ekipu? Pa iskreno mislim da neće, jer evo i kod nas su vremenski uslovi takvi kakvi su. U stvari kako nama, tako i njima, tako da ne treba da obraćamo pažnju na to. Vitinje je juče rekao da Zvezda ima brze igrače u blokovima. Gde to vidiš kako komentuje? Pa sigurno da, imamo iskreno brze igrače, tako da eto, nek se pripaze na tim pozicijama. Šta misliš ko bi mogao da reši? Ko bi mogao da reši? Pa iskreno nek reši kogod da hoće, samo da pobedimo i da prođemo.